već nekih 15 godina. Klub je još počeo 2003. godine igru kad i ostali, kad je zaživeo fudbal kod nas u Srbiji. Juniorsku ligu igramo od 2014. godine. Naš glavni cilj je da od tih juniora napravimo što više igrača da nastave da igraju u seniorskoj, pošto se uglavnom oslanjamo na naše igrače, ne dovodimo igrače nešto puno iz drugih gradova i importe. Šta još mogu da kažem, isto prošle godine je dosta ovih momaka igralo seniorsku, tako da su nam dosta tu bili od pomoći. Nadam se, protiv Požarca sada ćemo da se dokažemo i da ih pobedimo sa jednim dobrim rezultatom i da idemo dalje i da osvojimo juniorsku ligu. Meni i dosta mojih momaka je ovo izlazna godina iz juniorske. Tu smo da pomognemo timu što više možemo, da steknemo iskustva čak i na drugim pozicijama, da se sami fudbalski poboljšamo, da bi bili što više efektivni u seniorskom timu. Prošle nedelje smo igrali protiv Kragujevca. Tu smo pokazali da nismo još toliko spremni, da moramo još da se uigramo i da treniramo više, da svi dolaze na treninge i tako ćemo biti sve bolji i bolji. Američki futbol nije toliko popularan u Srbiji, mi ga unapređujemo tako što igramo svaki dan, treniramo svaki dan i pokušavamo da podignemo nivo američkog futbola na veći nivo, da bi američki futbol bio bolji nekada. I stanete, ja uđem u sredinu, da evo kući. Malo ste prekrdašili, ovo? Šutirate. Ej! Dobro, igram. Trojka i da i pet može. Vidi. Ovamo ne može. Nema šanse da može. Samo jedan ljudi, ne znam. Hajde! Bravo, Tresko! Bravo, Tresko! Hajmo, Tresko! Hajmo, Tresko! Baci tamo kasno. Isto, kad je bilo trčanje, linija otvori posao na ranim beku i kasno. Ajde. Ajmo, izdrži. Trčanje! Ej! Ulazi u njega! Utrbe! Ostaš, pa.
Mićko. Ajde, Trsko! Ajde, Trsko! Ajmo, Trsko! Trcanje! Bravo, hvate ga, bre! Trči, mlađane! Ajmo Luka! Bravo! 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 Što se tiče utakmice, loše smo igrali, odnosno prošlu utakmicu protiv Jagodine, skroz smo pobacili, skroz je loš pristup igrača bio da su toliko ušli olako u utakmicu da nisu ni završavali do kraja drive staju, već kako se ispadali smo, ispadnemo i odmah svi zaostajemo, koncentracija nula, neozbiljnost, totalna neozbiljnost. I s obzirom da smo u grupi koji su uglavnom tri favorita, Jagodine prošlogodišnji šampion i normalno i Vukovi i Kragujevci koji uvek idu na osvajanje titule, tako da se mi našli u toj grupi i trudimo se da odigramo što bolje možemo i da pokažemo naš kvalitet.